Najveći problem su zapravo troškovi u proizvodnji koji nažalost nisu fiksni jer se od sezone do sezone razlikuju i nikada farmeri ne mogu da naprave preciznu kalkulaciju koliko će da ih košte proizvodnja hrane za krave. To je najizrazitije na ceni goriva, ali i đubriva i druge hemije. Tek malo po malo troškovno se te stavke ne uklapaju u kalkulacije iz prethodnih godina. Naš domaćin ima tržišne viškove, ali su cene trenutno takve da razmišlja da li da njihovom prodajom obezbedi neophodna sredstva za početak nove sezone. Mi u žetvi predajemo određenu količinu, treba nam zbog kupovine goriva i za narednu setvu, a veći deo, dve trećine, ostavljamo kod kuće i tako da čekamo bolju cenu. Normalno sada je cena malo veća što tiče pšenice u odnosu na letos, ali kukuruz je samo jedan dinar razlika nego što smo predavali u jesen. Znači, malo je tu disbalans, da kažem, neke zarade za nas i uopšte za početak prolične setve. Stočarstvo održava neki kontinuitet, nisam ništa povećao. Malo sam podmladio grla. Grla su od 1 do 6 godina. Solidna, štalski prosek, neki 18 litra, ali konstantno. Nema neke razlike veće pa manje. Znači, gledao sam na to da bude bitno da bude ista količina i to mi je velika stvar da bi bilo sigurnost u distribuciji mleka i za nas. Tu smo nas četvoro, da kažem, sa suprugom koja i majka radi na veći deo tu u Muži, a dok otac, ja i sin pomažemo u pribavljanju hrane i tako ostalih. Proizvodnja mleka je već više godina na istom nivou, jednostavno limitirana je pre svega uslovima i postojećim štalskim prostorom, a i cena nije baš izazovna da bi se ušlo u nove investicije. Od kada je proradila referentna nacionalna laboratorija, otklonjena je svaka sumnja u analize mleka. Ko sve to nije radio te analizu, malo si pribojavao da li to je tačno, da li to ide nekim drugim tokovima ili je nasumice, ovako je ipak kad je ustanova javna, da, zato što dobijamo, mi imamo obeleženo sa bar kodom, znači ne zna se ko je vlasnik, to je velika stvar i tako da samo dobijemo izveštaj i telefonski i pismeno kakva je situacija. Nema neka pomaka u vezi mleka, mleko i dalje je 32-33, stalno smo u toj prvoj klasi. Količinu imamo neku da održavamo konstantnu, nema neki padova zbog zasušivanja krava i to. I mleko se predaje, redovna je isplata, sve normalno, ali smatram da bi to trebalo da bude malo veća. Porodica Živković posjeduje sopstvena 22 hektara zemljišta, a još u najam uzimaju 40 hektara. Imaju i neophodnu mehanizaciju, pa sami proizvode hranu za ishranu krava. Zemlja nije vrhunska, ali je dobro kvaliteta, a Živkovići uvek vode računa da je najbolje moguće pripreme pred novu sezonu, najpre zahvaljujući stajnjaku sa sopstvene farme. Imamo po nekih 50-60 tona, 4 puta godišnje izbacujemo. Na svake 4 godine može da se stajnjak ubrizga na istoj parceli. Da podsjetim, sam bio učesnik Dreper projekata pre 10 godina i gde sam bio upoznan kako se to pravilno upotrebljava. I ja to na vreme gledam da u što kraćem roku se izbaci stajnjak, jer on mora u roku od 48 sati da se zaore, da ne bi azot koji postoji u stajnjaku ispario. Onda nemamo ništa od toga, to je čista slama. I tako da ja okrećem neki krug tih parcela da dođu samo četvrte, pete godine na ponovno đubrenje. Naš domaćin smatra da bi trebalo više pažnje usmeriti na selo, ljude koji proizvode i njihove produkte. Realnim vrednovanjem poljoprivrednika i onoga što oni rade, najpre bi se zaustavila migracija od sela ka gradu, ali i ona koja uzima sve više maha, odlaska mladih u inostranstvo. Selo je potrebna i radna snaga, ali i novi domaćini, tim pre što je izvesno da hrana postaje strateški proizvod, a da Srbija u tom smislu poseduje odlične potencijale. Hrana je budućnost, nema tu šta, definitivno. Znači, ko bude imao hrane, ta će opstati.